i na popowacie. Dobar, kakav si? Pa evo, pošeljam pomalo. Ište, ne, ne viđam, ali... Pa, malo na fejcu, onako, tu i tamo. Ovoga, po isti pneumaciji. A, super. Sam se došao ovoga vožem i cijelo ljeto. Viš, vidimo, vidio sam partije, ono kaj je makina stigla. A partije, ovoga... Partije baš ne obilazi. Da, to ne idem, nijem. Ima skupšu, da to stranje. Da. To je već ono, komercijala živa. Mi smo jednu vožnju okolo do Karlovca i kad ste našli kratili samo vod. E, pa ja što bili smo ti od pola, sedam do osam. A, to na ovaj Karlovački, oni na ovaj Samoborski, na onom igralištu ili pored, iznad gore? Ne znam to igralište, kaj je to tamo, ne kaj je vrata. Uzgledno se stane tamo. Aha, da, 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 da. Makina služi. Niš, vidimo se još. Diana. Mm-hmm.